U ponedeljak 16. oktobra 2017. godine održana je 12. sednica Skupštine opštine Malo Crniće sa dnevnim redom od 5 tačaka. Sednicom je predsedavala predsednica Skupštine opštine Malo Crniće Gorenka Stević, koja je u svom obraćanju u medijima obrazložila 4. tačku dnevnog reda, odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Malo Crniće za 2017. godinu, drugi rebalans. Pošto nam je ostalo još 2,5 meseca do kraja budžetske godine, želimo da iskoristimo sve mogućnosti da uradimo u ovoj godini sve što možemo, iskoristimo povoljne vremenske prilike i radove privedemo k kraju, dok imamo projekte koji će se raditi i u zatvorenom prostoru i koji ne zavise od vremenskih prilika. Deo novca je preusmeren ovim rebalansom, dok će deo biti preneti u narednu godinu iz razloga što smo određene infrastrukturne projekte čija je realizacija planirana sredstvima budžeta, umeđu vremenu obezbedili sredstva stranih donacija, tako da će višak sredstava biti prenet, kako sam na samom početku izlaganja rekla, u narednu godinu. Rebalansom su opredeljena sredstva za još niz projekata na koje nismo mogli da utičemo da se ranije urade, pošto smo čekali završetak konkursa određenih ministarstava u kojima smo imali zajednička ulaganja. Sednica je izuzetno dobro pripremljena, tako da je kratko trajala, bez obzira na sve aktivnosti koje se dešavaju na teritoriji opštine Malo Crniće i time što je Fedras u toku i što imamo niz gostiju, sednica je bila veoma konstruktivna. U svom obraćanju u medijima predsednik opštine Malo Crniće Maniša Antonijević obrazložio je 5. tačku dnevnog reda, odluka o izmenama odluke o maksimalnom broju zaposlenih u 2017. godini. Posle završene sednice današnjeg skupštinskog zasedanja opštini Malo Crniće, ja bih se osvrnuo na odluku o izmenama odluke o maksimalnom broju zaposlenih za 2017. godine. Kao što znate, posle prošle sednice sam takođe dao izjavu i tada smo imali 90 ukupno dozvoljenih broja zaposlenih za 2017. godine. Međutim, ono što se desilo da smatrali smo da smo oštećeni i da radnici koji su zaposleni u veterinarskoj stanici u opštini Malo Crniće nisu bili ubrojani u taj broj, onda smo poslali jedan dopis, obratili se vladi koja je našu sreću to prihvatila, tako da od njih 8 koliko trenutno tamo sada radi, dobili smo povećanje maksimalnog broja zaposlenih za 5. Tako da smo danas usvojili odluku o izmenama odluke o maksimalnom broju zaposlenih koja kaže da je to 95 na teritoriji naše opštine. Danas kad je prirodni odliv, kada ljudi odlaze u penziju, kada ostajemo bez kadra, imali smo i nesretan slučaj jednog zaposlenog, da oni više nisu ovde i da mogu da pružu usluge građanima i da učestvuju u radu, imamo zaista potrebu da se izborimo za svakog čoveka koji nam je na raspolaganju. Ja se nadam da ćemo kad budemo poslali saglasnost, pošto je na snazi trenutno zabrana zapošljavanja, biti uslišano našom molbe da ćemo moći u narednom periodu da uposlimo nove ljude. Mnogo je pred nama planova, mnogo je toga što bi hteli da ostvarimo, ali smo, nažalost, ljudstvom veoma ograničeni. Ja se nadam da će u narednom periodu biti moguće da uposlimo nove ljude, ali mi je takođe velika sreća i radost ovog dana što mogu da kažem da opština Malo Crniće nema viška zaposlenih. To je veoma bitno, jer ostati bez posla u današnjem vremenu je zaista nešto što nije dobro, tako da je bolje raditi sa kadrovima koji trenutno raspolažemo, pa i da ne dobijemo saglasnost za novim zapošljavanjem, već od toga da preko broja zaposlene otpustimo. Tako da sam zaista srećan što se ovo desilo, što je vlada Republike Srbije, ja ovom prilikom zahvaljujem, izašla nam u susret, videla grešku i da smo danas dobili mogućnost za povećanje za 5 radna mesta. 12. sednica Skupštine opštine Malo Crniće protekla je u radnoj i konstruktivnoj atmosferi.